Ne smemo čekati da vlaga padne, dosušit ćemo zrno u sušarama, kaže Marka Hric, diplomirani agronom, kolegama dok rukovodi poslovima oko kombajniranja suncokreta. Rodilo je više nego što smo očekivali s obzirom na sušan period koji je pratio proizvodnju ove uljarice. Prosječan prinos na tih 21 hektar je 3,9 tona po hektaru, što je sasvim ok prinos za ovako sušnu godinu. To nam govori da je znači suncokret biljka koja najbolje podnosi ove sušne uslove. U pitanju je ovde hibrid FP10, koji je također, za njega je tipično da dobro podnosi sušu i zahvaljujući tome verovatno i jeste ovako dobar prinos. Mada čujem da i privatno kose ljudi tako oko 22 metra po katastarskom jutru, što je približno, jel, kod nas to ispada oko 24 metra. Kvalitet zrna je u redu, za nijansu je sitnije, ali je suncokret ispunjen. Žetva suncokreta je počela za vikend, nakratko je prekinuta zbog lokalnih pljuskova, a kako narednih dana meteorolozi najavljuju obilnije padavine, žeteoci grabe vreme za kosidbu. Kiša jeste došla jako kasno, neophodna je za ovaj osnovnu obradu useva, znači do sad nismo mogli da pripremamo uopšte ni za uljanu repicu, strnike su ostale neizugarene, znači ništa nije moglo, što je zemljište bilo jako tvrdo, ali sad znači to će nam biti omogućeno da barem te poslove uradimo, da pripremimo za uljanu repicu, da se uljana repica poseje, a ovo nam pravi samo tehničke probleme što se tiče skidanja useva, ništa drugo. Po rečima naše sagovornice, ostalim usevima padavine nisu na korist jer su uveliko sazrele, a čim se završi žetva suncokreta prelazi se na berbu kukuruza i soje.